poput ostalih škola u našem gradu i učenika koji sprovode humanitarne akcije ove nedelje, učenici gimnazije takođe, i ovo nije naravno prva akcija, niz akcija za vama i bit će ponekad tek slede. Ali evo da kažemo nešto više o ovoj humanitarnoj akciji, kome je ona namenjena i kako je to počelo. Evo ovako, parlament gimnazije je još jednom odlučio da pokaže svima šta je humanost i u duhu ovih novogodišnjih praznika odlučili smo da darujemo paketiće onima kojima je to najviše potrebno i onima koji bi se najviše paketićima radovali. Deca koja idu u školu u selu nadomak Babušnice žive u razbacanim selima i odlučili smo da im napravimo paketiće i organizujemo igraonice od 12 do 16.30, a nakon toga ćemo ih voditi u pozorište. Dolaze 16 malih đaka, dok je u tom selu 21 učenik, ali nisu bili svi mogućnosti da prisustvuju, tako da ćemo još 5 paketića poslati i toj djeci koja nisu mogla da se druže sa nama. U četvrtak organizujemo takođe podelu paketića u vrtiću Lane od 10 časova. To je za djecu koja nemaju obezbeđen materijalni status i djeci u MNRL koja se takođe nalazi u Pirotu, delimo paketiće od 12 časova. Paketići su pripremljeni zahvaljujući donacijama učenika gimnazije kao i profesora i sve što ostane od prikupljenih donacija donirat ćemo Nurdoru. I takođe parlament gimnazije je mnogo puta organizovao akcije slične ovima, tako da se nadamo da ćemo naredne godine još više da ih organizujemo.